Nakon veoma uspešno organizovanog i veoma masovnog po broju učesnika, otvorenog prvenstva Bele Palanke do 8 godina, Crveni nivo, pre nešto više od mesec dana, u subotu 24. oktobra na istom mestu je u prelepoj atmosferi na teniskim terenima Ekološko-rekreativnog centra Banjice u Beloj Palanci održano otvoreno prvenstvo Bele Palanke do 10 godina, narandžasti nivo, posljednji turnir ove kategorije iz letnjeg kalendara Teniskog saveza Istočne Srbije takmičarske 2020. godine. Ja sam Ivan Stojaković i iz Bora sam i sad ću 9 da napunim u novembru. Evo, danas se u Beloj Palanci organizuje otvoreno prvenstvo u tenisu Bele Palanke do 10 godina. Prvo ću da te pitam, da li si prvi put u Beloj Palanci? Da, jesam. Ti važno što danas ovde učestvuješ? Da. Da. Pa ja sam čuo od mog tate. On je kucao na internetu i pitao me da li hoćeš da ideš u Belu Palanku i ja sam rekao da. Sad mi kaži koliko dugo se baviš tenisom? Pa 4,5 godina. I zbog čega ti je tenis tvoj izabran omiljeni sport? Pa tata mi je rekao da li hoćeš da igraš tenis i onda sam se ja razmišljao, tad sam trenirao fudbal i razmišljao sam si i rekao hajde da probam. I kako ti ide tenis? Ili imaš neke zapažene rezultate? Ili možemo da čujemo nešto o tvom radu? Da, ja sam prvi ili drugi u Srbiji. Sad sam išao u subotu u Makedoniju, u Cherry Cup i osvojio sam u narandžastom nivou. Da li si prvi put u Beloj Palanci? Da, da, da. Kako ti se dopada ovde? Pa, lepo je. Koliko dugo se baviš tenisom? 2 godine. Zbog čega si izabrao tenis kao sport? Pa, od malena sam gledao Đokovića kako igra i teo sam i zabave da se zabavim. Evo, za 2 godine koliko se baviš tenisom, je li bilo nekih nagrada? Pa, nije još, samo diplome. Dobro, a gdje si učestvovao? Pa, ovo mi je prvi turnir izvan Niša. Stvarno? Da. Je li imaš tremu malo? Pa, malo. A šta očekaš? Pa, ništa posebno. Očekuješ da se dobro zabaviš, da se igrate tenisa, što kažu vaši treneri, ili tako? Da, došao sam ovde samo zbog zabave. Nemanja, koliko dugo ti treniraš tenis? 4, ovo mi je 5. godina. Zbog čega je važno danas za tebe učešće na ovom turniru? Da bi se svi družili i da bih možda osvojio neko mesto. A možemo da čujemo o nekim tvojim nagradama? Ja znam da si ti osvajao neke nagrade na turnirima, ali tako? Da, imam 2 trofeje i imam, mislim, 4 medalje. Gde si sve učestvovao? Na kojim turnirima? Učestvovao sam. U kojim gradovima? U Soko Banji, u Nišu. To je to. Tu smo većinom išli. A šta očekuješ od današnjeg takmičenja? Pa naravno da pobedim. Jesi naporno trenirao? Da. Koliko imate nedeljno treninge? Ove nedelje smo imali, ponedeljak smo imali, utorak nismo i onda smo imali sve nadalje do petka. I je li naporno da se uskladi i škola i trening? Pa i nije. Nije. Samo treba da se radi naporno. Dobro. Hvala i puno uspeha danas ti želim. Hvala. Šta očekuješ od današnjeg turnira? Pa očekujem najbolje rezultate. Evo, možemo da čujemo nešto o tvom dosadašnjem radu, odnosno koliko dugo se baviš tenisom i eto, učestvovala si već na 3 turnira, je li bilo nekih nagrada? Učestvovala sam na 4 turnira pre toga, bila je jedna nagrada na 2. mestu. Dobro. A koliko dugo treniraš tenis? 3 godine. Zbog čega si izabrala tenis kao sport? Pa, moj stari brat je igrao tenis. I onda mi se dopalo. A je li naporno da se uskladi trening i škola? Nije. Nije. Zato što voliš, ili da? Da. Dobro, hvala i puno uspeha danas. Mila, koliko dugo se baviš tenisom? Bavim se tenisom 2,5 godine. Dobro. I kako ti ide? Pa, dobro. Dobro. Je li bilo nekih nagrada do sada? Ne, ovo mi je prvi turnir. Prvi turnir, pa je li imaš tremu? Pa, malo. Malo. A koliko si naporno vežbala? Pa, išla sam na treninge i... Redovno, da? Da. A zbog čega si izabrala tenis kao sport? Pa, dopao mi se i zabavno je. I ne znam. A kaži mi, koliko je teško da se usklade treninzi sa obavezama u školi? Nije teško. Nije teško? Ne.
Zato što voliš i jedno i drugo? Da. Dobro, hvala ti i puno uspeha danas ti želim. Hvala. Koliko dugo treniraš tenis? Godinu dana. I zbog čega si izabrao tenis kao sport da se baviš njime? Jer ga volim. A danas si prvi put u Beloj Palanci? Da. Jesi uspio nešto da vidiš? Kako ti se dopada ovde? Lepo mi se dopada. A drugari, jesi uspio da sklopiš neka nova prijateljstva? Već. Jesi upoznao sa nekim? Da. A kaži mi nešto o svom radu. Jesi učestvovao već na nekim turnirima? Da. Je li bilo zapaženih rezultata? Jesi osvojio nešto? Osvojio sam medalje. Sad mi kaže koliko dugo treniraš tenis? Dve godine. Si danas prvi put u Beloj Palanci? Da. Kako ti se dopada ovde? Sviđa mi se, lepo je i očekujem dobar rezultat. Jel možemo da čujemo nešto o tvojim ranijim rezultatima? Gde si učestvovao sve, na kojim turnirima? Učestvovao sam u Novom Sadu, u Ćupriji, Sremskoj Mitrovici, Beogradu. Bilo nagrada? Da. Da? Hoćemo da izdvojimo neke koje su ti baš važne, onako. Bio mi je važan Kruševac, tamo sam osvojio, Novi Sad, igrao sam tamo dobro, osvojio sam drugo mesto i u Kikindi, ne, u Knjaževcu sam osvojio treće mesto. Je li ti je važno danas učešće ovde u Beloj Palanci? Da. Zbog čega? Zbog bodova. Zbog bodova. Aljoša, koliko dugo treniraš tenis? Priži malo. Tri godine. Tri godine. I kako ti ide? Dobro. Dobro. Ili imaš neke zapažene rezultate, osvojene medalje? U Kikinda, Sivac i Knjaževac. Jesu ti važne te medalje? Da. A danas, kako si došao u Belu Palanku, kako si čuo za ovaj turnir? Pa, čuo sam. Je li ti je važno danas ovde da učestvuješ? Da. I da osvojiš bodove? Da. Šta očekuješ? Pa, dobru igru. Dobru igru i da se družite? Da. E ti se dopada ovde? Da. Filipe, kako si ti čuo za današnje takmičenje ovde za Belu Palanku? Pa, gledao sam na internetu i vidio sam da ima. Je li ti je važno danas da se pojaviš ovde? Zbog čega? Da bi osvojio nagrade. A kaži mi, koliko dugo ti treniraš tenis i je li imaš neke zapažene rezultate? Treniram 5,5 godina i imam... Možemo da čujemo nekim tvojim važnim medaljama? Pa imam oko 15-20 medalja i jedan pehar u Dimitrovgradu. Koliko imaš nedeljno treninge? Tri puta. Je li naporno da se usklade treninzi sa školom? Jeste. Škola dobro ide? Da. Ali uspevaš? Da. Si se dopada ovde u Beloj Palanci, ono što da, si vidi? Da, lepo je. Si prvi put ovde? Da. Dobro, ja ti želim puno uspeha danas. Hvala. Je li prvi put učestvuješ na turniru danas? Ne. Ne, koji ti je put, je li brojiš? 10. 10 otprilike. Svaka čast. Je li bilo nagrada na ovim prethodnim učestvima? Jeste. Dobio sam ostale medalje, ali... Možda sam samo jedan pehar dobio na turniru. Nema veze, važno je učestvovati, ali to su sve vredne nagrade. Koliko dugo se baviš tenisom? Dve godine. A zbog čega si izabrao tenis? Pa zato što sam vidio da drugi se tako zabavljaju s tenisom i probao sam i sviđalo mi se. I ili voliš to što radiš? Da. A zbog čega si došao baš u Belu Palanku, odnosno zbog čega ti je važno učešće ovde? Pa da bi igrao s drugima, inače volim da igram sa starima da bi... Nešto naučio? Da. Svaka čast, baš je to dobro razmišljanje. Ja ti želim puno uspeha danas u Beloj Palanci. Hvala. Koliko imaš godina? 8. 8. Dobro, koliko dugo treniraš tenis? 2 godine i 10 meseca. Pa ti sve vodiš evidenciju, tačno. Zbog čega si izabrao tenis kao sport? Izabrao sam da dobijem nove drugare i zbog zaveza, zato što to mi je omiljeni sport. Je li imaš sada više drugara nego ranije? A kako ti ide tenis? Ide mi baš lepo. Stvarno? Možemo da čujemo, je li bilo nekih nagrada do sada? Bilo je. Ajde, koje su ti najvažnije? Pa imam jednu, to je zlatni trofej za prvome. Svaka čast. Gde je ta nagrada osvojena? U Ćupriji
U turniru. Na turniru. Uh-huh. A danas ili očekuješ neke dobre rezultate? Pa očekujem ili medalju ili trofej. Znači bez toga se ne vraćaš kući. Ne. Ja ti želim puno uspeha danas. Hvala. Igralo se po najnovijim pravilima Teniskog saveza Srbije i Evolution Kids tenisa, odnosno dečaci i devojčice iz različitih klubova žrebani su najpre u timove, da bi zatim bili žrebani u grupama. Unutar grupa igralo se po round robin sistemu, jedan set do četiri osvojena gema, pri čemu se gem igrao sa odlučujućim poenom pri izjednačenju, a pri rezultatu 4-4 u setu igrao se tie break do 7 sa zlatnim poenom na 6-6 u tie breaku. Svaki takmičar u grupi donosio je bodove svom timu. Predsjednik teniskog kluba Nikita Remezijanski u Beloj Palanci, magistar Siniša Rančić, kaže da je ovaj nivo takmičenja, narandžasti nivo, prilagođen deci uzrasta od 8 do 10 godina, za koje se i organizuje. Loptice su mekše, teren kraći, a pravila takva da je deci omogućeno da bolje i lakše igraju tenis. Narandžasti nivo to je dakle za igrače od 8 do 10 godina. Sa, da kažemo, modifikovanim pravilima, kraći je teren i lopte su mekane, 50% su, dakle, da kažemo, mekše su od onih standardnih zelenih loptica kojima se igra, dakle, tenis, da kažemo, seniorski. Dakle, pravila su prilagođena deci tog uzrasta, bi ona mogla lakše da manipulišu loptom i da, dakle, kraći je teren, da lakše osvaju prostor, jednostavno da lakše igraju tenis, jer su to još dosta, dakle, mladi igrači i, kažem, pravila su njima prilagođena i to su takozvana Evolution Kids tenis pravila koja mi primenjujemo od augusta ove godine. I igra se po sistemu timova, odnosno kasnije predstavnici timova formiraju grupe, unutar grupa se igra round robin sistem i sabiraju se, dakle, poeni igrača timova koje su ostvarili unutar grupu u kojima su igrali i tako određujemo najbolji tim na turniru. Pored najboljeg tima na turniru određujemo i najuspješnijeg takmičara, odnosno najuspješniju takmičarku, jer narandžasti nivo podrazumeva igranje i devojčica i dečaka zajedno, dakle, jedni protiv drugih. To su neke promjene koje su, kažem, prihvaćene od augusta ove godine. Prethodno se igralo drugačiji sistem sa polufinalom i finalom, gde su se dela prva tri mesta. Kažem, sada, dakle, se proglašava pobednički tim. Deca su isto, to da kažem, znači iz različitih klubova se žebaju, dakle, nisu iz jednog kluba, već formiraju, dakle, timove deca različitih klubova i, kažem, dečaci i devojčice, što je ovako interesantno. I jednostavno... Je li bolje to za tenis i za decu sad, eto? Pa bolje iz jednog prostog razloga, jer deca ne osjećaju toliki pritisak pobede. Nisu, dakle, sami, sada čine jedan deo tima, onda imaju više mečeva unutar grupa, igraju sa različitim protivnicima, dakle, kada je ranije bio rang, onda su igrali, dođu najslabi igrači, igraju sa onim najboljim i ispadnu u prvom kolu. Ovde, dakle, ima mogućnost da nekog pobede, od nekog da izgube, da ostaje slasti pobedi i poraza, da se s tim nose, deo su tima, dakle, ima tih nekih prednosti. I kažem, to je eto usvojeno od ove godine, vidjet ćemo koliko će, dakle, da to traje. Sada je tako, takva su pravila. Slično je, dakle, i na onom crvenom nivou koji smo imali turnir kod nas, da kažem, pre mjesec dana, a zeleni nivo se već igra po standardnim pravilima, kao i za seniorski tenis, dakle, samo su modifikovane što tiče loptica, ali su, dakle, isto sigrane i spadanje, odnosno dele se prva tri mjesta na turniru. Na turniru je učestvovalo 17 dečaka i devojčica iz Niša, Despotovca, Novog Sada, Kruševca, Kragujevca, Babušnice, Dimitrovgrada i grada domaćina Bele Palanke. U organizaciji turnira bile su preduzete i sve preporučene mere u zaštiti od koronavirusa, a u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom. Odakle sve imamo danas igrače? Pa ja zaista sam prezadovoljan, imamo iz cele Srbije, slobodno mogu da kažem, imamo iz cele Srbije, imamo iz Novog Sada, dečaka, dakle, koji je prevalio veliki put, dakle, da dođe danas na naš turnir, pre svega bi njemu da se zahvali njegovim roditeljima što su ga doveli, zatim imamo iz Kruševca, imamo iz Despotovca, imamo iz Niša, Babušnice, Dimitrovgrada, Bele Palanke, verovatno su i neki zaboravio, dakle, grad, ali daist iz
cele Srbije, devojčica iz Beograda koja je bila najavila, nažalost je odustala kasno sinoć i nije došla na turnir. Kažem, mi smo s njom i planirali da otpeva himnu Srbije, kako je već i nagovešteno u najavi ovog turnira, ali nažalost, kažem, nije došla na turnir i eto, trebala i ona da dođe, ali kažem, ovako smo prezadovoljni, 17 takmičara, 3 su devojčice i eto, da kažem da su sve 3 iz domaćeg kluba, iz teniskog kluba Nikite Remezijanski i one će danas da odmere snagu sa muškarcima, imamo i mi naravno naše dečake, ali kažem, eto, posebno bih da naglasim te 3 devojčice koje su jedine danas na turniru i dolaze iz Bele Palanke. Ostao su sve dečaci, ozbiljni, da kažemo, za ovaj uzrast teniseri koji za sebe imaju veliko iskustvo, vjerojatno ste čuli njihovim izjavama, ima dosta dečaka koji za sebe imaju i po desetine turnira, uglavnom, dakle, to su po Beogradu, Vojvodini i ovde centralnoj Srbiji, u jugoistočnom delu, dakle, manje bilo organizacije ovih turnira, pre svega zbog ove pandemije koja nas je zadesila i eto da kažem, u ovoj skraćenoj letnjoj sezoni, koja se upravo ovim turnirom danas završava, od naredne nedelje već kreću turnire iz zimske sezone koji se igra u zatvorenom prostoru. Kažem, eto, nama je pripala čast da zatvorimo letnji deo sezone. Mi smo ove godine dobili 4 turnira za organizaciju. Nažalost, zbog pandemije izazvane COVID-19, morali smo da odložimo 2 turnira, seniorski i jedan upravo narandžasti nivo. To je bilo planirano za leto, kada se pogoršala, dakle, situacija sa koronom u našoj zemlji, onda smo radi preventive odustali. Danas, eto, na svu sreću, uspevamo da organizujemo turnir uz sve preventivne mere, dakle, prskanje dezinfekcijnim sredstvom dečaka i devojčica, dakle, koji učestvuju na turniru, roditelja takođe, korišćenje, dakle, socijalne, odnosno fizičke distance, kada je, naravno, sve to moguće. Onda imamo merenje temperature, dakle, deci, sva su zdrava, nadam se će tako i biti i da će ovaj turnir da pre svega ostane deci i roditeljima u lepom sećanju. Mi smo se opet, kao i uvek, potrudili da, eto, oni pamte po nečem ovaj turnir. Za svako dete obezbedili smo po jednu medalju koja će da ostane, dakle, njima sećanje na ovaj današnji turnir, nekima i prvi, i to moram da kažem, kao našoj deci i našeg kluba. Zatim smo obezbedili za najuspjeh takmičara i takmičarsku originalni pehar za narandžasti nivo, takođe jedan prelepi pehar koji će da im ostane, dakle, sećanje na današnji turnir, naravno diplome pobedničkom timu i zahvalnice za učešće. Koliko je puno srce, pošto dugo godina si u tenisu, evo, kada čujemo da su, eto, dečaci i devojčice prevalili toliki put da dođu u Belu Palanku, da učestvuju na ovakvom turniru, zato što je ovo sve priznato od strane Teniskog saveza Srbije. To moramo da istaknemo. Turnir i takmičenje se boduje. Moram da kažem, nismo pričali pre turnira, izuzetno za pažanje vaše. Ovo je nešto prelepo i zbog toga se radi, kažem, ja sve ovo volonterski radim ovde, puno je srce kad dobijete pohvalu, evo sad i s vaše strane, jer kada neko pređe, ustaje od jutra u 5 i prešao 300 km i treba toliko i da se vrati, sve to košta, moramo i to da znamo, sve to košta, dakle, da dođe s detetom od nekih 9-10 godina da igra na turnir, to je jedna čast i, eto, priznanje da mi dobro radimo. Naš savez, ovo je naš savez, znači mi imamo Teniski savez iz Istočne Srbije, ovo su deca iz nekih drugih saveza, konkretno dečki iz Vojvodine, znači to je Teniski savez iz Novog Sada i Teniski savez Vojvodine. Eto, nažalost, kažem, treba i devojčica iz Beograda dođe, Teniski savez Beograda, eto, sticam okolnosti, nije došla. Imamo iz Centralne Srbije, kažem, to su zaista jedna čast nam ukazana od strane tih roditelja tenisera i trenera, naravno. Deca su tu koja treba da odigraju, da uživaju ovde, da pamte po lepom i Belu Palanku i nadam se će tako i biti. Dokaz za to i prošle godine kada smo 2 puta dobili turnir narandžastog nivoa, gde su nam ista deca došla 2 puta. Naravno, dolaze neki zbog bodova, ali neki dolaze jednostavno i zbog atmosfere. Iz razgovora sa roditeljima čujem da neki turnire namerno i neće da igraju, upravo zbog nekih drugih okolnosti na koje naiđu tamo. Mi se trudimo uvek da pokažemo to jedno dobro domaćinstvo, da i, kažem, pamte po nečemu nas turnir, mi ne želimo sredstva da uložimo, dakle, kao klub i opština, dakle, da nagradimo tu decu nekim. To su mali suveniri koji, eto, njima mnogo znače, nama je tamo trebate imati dobru volju da sve to organizujete, naravno potrebno su i neka materijalna sredstva, kažem, uvek smo tu za tu decu, trudimo se i radit ćemo i nadalje. Ja se nadam, ovo je izuzetan broj za kraj sezone, letnje, 17 učesnika i to da kažem, imali smo najveći broj učesnika prošlog meseca za crveni nivo, čak 23. Kažem, to su veliki brojevi za ovaj uzrast jer sve manje tenisera, nažalost, iz objektivnih razloga.
i materijalni, dakle i ajde kažem sad ova pandemija sa koronom, kažem sve to uticalo na smanjenje, ovo su izuzetni brojevi, nadam se da će da ovo još se podignemo na viši nivo, trudit ćemo se i naša baza rada kluba u narednom periodu bit će pre svega na mladima, odnosno na tom da kažemo dolazećim generacijama uzrasta od 5 do 10 godina. Kao što svi znate, naš najbolji igrač i ATP igrač do prošle godine otišao u Ameriku na studije, zahvaljujući pre svega sportskoj stipendiji Aleksa Ćirić. Marko Kostić nam je otišao na studije, on će i dalje da igra u našem klubu, kažem, taj seniorski tenis, on je podigao formu, ali kažem, zbog obaveza na fakultetu otišao je za Beograd. Tako da mi rad baziramo sa našim trenerom Milanom Pavlovićem sa mlađim kategorijama, ja sam tu kao podrška, isto u radu sad sa, više ću ja da se baziram na rad sa mladim, tim da kažemo generacijama koje su tu, koje dolaze, crveni, narandžasti, zeleni nivo i da polako uvodimo decu i da nadam se naš klub kroz par godina dobije novog za nas u Belu Palanku Aleksu Ćirić, ali moram da kažem iz ovaj deo Srbije, jer kao što je poznato, on je jedini igrač koji je bio na ATP listi, prvak Srbije iz ovog kraja, dakle, u tenisu kod nas, dakle, u Teniskom savezu Istočne Srbije, što je i nama velika čast, kažem, i obaveza da i dalje dobro radimo. Eto, hvala vam što vi kao televizija uvek ispratite ove naše turnire, jer treba Palančani da znaju da se dobro radi u teniskom klubu i da jednostavno to prepoznaju što je najvažnije u savezu, koji nam daju te turnire redovno, ali i od roditelja koji su i najbitniji u ovom slučaju, jer oni dovode ovu najmlađu decu, naravno i treneri su tu, koji, ali vidjeli ste, uglavnom deca dolaze sa roditeljima. Kažem, i sve to je na naša čast i obaveza da i nadalje se trudimo da po dobrom pamtimo u tenisu, pre svega Belu Palanku, dakle, ne samo u ovom kraju, eto, već sada se za nas znaju, da kažem, slobodno u celoj Srbiji. Na kraju je proglašen najbolji tim na turniru, kao i najuspešniji dečak i devojčica. Beli tim je bio najuspešniji, dok su Nijanse odlučile da je najuspešniji takmičar Petar Mitić iz Niša, odnosno najuspešnija takmičarka Anđela Nedeljković iz Bele Palanke. Turnir je sudio Momčilo Mitić, licencirani sudija Teniskog saveza Srbije iz Pirota. U prelepom ambijentu Ekološko-rekreativnog centra Banjica i za ovo doba godine idealnim uslovima za igru sa temperaturom vazduha od 20 stepeni odigrano je 28 mečeva. Pohvale zaslužuju svi učesnici na prikazanoj igri i ponašanju tokom trajanja turnira, kao i roditelji od kojih su neki prešli veoma dug put kako bi njihova deca učestvovala na turniru u Beloj Palanci. Inače, na turniru su učestvovali teniseri koji imaju iza sebe i desetak odigranih turnira, osvajači nekih značajnih takmičenja, kao i oni kojima je ovaj turnir bio prvo takmičarsko iskustvo. Ispred teniskog kluba Nikita Remizijanski Bela Palanka, kao jednog od organizatora turnira, najuspešniji tim nagrađen je diplomama i originalnim medaljama, najuspešniji takmičar i takmičarka originalnim peharima kluba, dok su svi ostali takmičari dobili zahvalnice i originalne medalje koji će ih zauvek podsjećati na ovaj turnir. Organizatori turnira bili su Teniski klub Nikita Remizijanski i Ustanova za sport, Sportski centar Banjica uz podršku opštine Bela Palanka.